Mi nastavljamo dalje sa našim jutarnjim temama, ovo smo najavili na samom početku. Dakle, dečiji brakovi su prisutni u Srbiji, često među siromašnijim stanovništvom i u ruralnim predelima. Iako je po važećim zakonima Srbije dečiji brak zabranjen, 57% žena iz romskih zajednica udaje se pre navršene 18. godine života. I kako smanjiti takvu statistiku, to će nam reći Radmila Zećirović i Alen Spasoli iz udruženja Romkinja Amarilis. Oni su naši gosti u studiju. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. E, bolje vas našli. Radmila, mi smo na samom uvodu nagovestili o čemu ćemo pričati. Dakle, dečiji brak ne samo da predstavlja kršenje prava deteta, nego i na globalnom nivou, dakle, grubo kršenje ljudskih prava. Možemo tako reći? Tako je. U suštini to jeste zakonski zabranjeno. Međutim, ono što se dešava je da zapravo se ne reaguje kada se takvi brakovi dešavaju. S obzirom na situaciju, glavni razlog svega toga je siromaštvo zapravo. I onda kako uticati na nekoga ukoliko mu ne pružiš podršku? Kako uticati? Jer oni kada stvore brak, takva porodica, oni se onda postaju porodica i imaju pravo na neka socijalna primanja. Tako da je to zapravo razlog tih ranih brakova. A ono što jeste, da je to kršenje ljudskih prava, naravno da jeste, to su deca i na tome i radimo. Dakle, uzrok ta borba za egzistenciju i siromaštvo, ne uslovi za život. Tako je. Nemaju ni obrazovanje, nemaju posao. Onda oni ulaze u te rane brakove, tu ide izvor prihoda. Tako je. Ali ne često, nego u našem društvu sigurno postoje predrasude da su dečiji brakovi u romskoj zajednici nešto što je deo romske tradicije. Naravno, i to nikako ne treba da se gleda na taj način, zato što prvo što Romkinje nikako ne pristaju na maloletničke brakove. Znači, to nikako nije njihov izbor. Uglavnom beže iz tih najugroženijih sredina, beže u brak kako bi se spasili siromaštva. Tako, uglavnom su to više člane porodice, puno dece. Da. Da, uzrok je, evo, jasan i jedan. Evo, mi ćemo sad izneti neke podatke. Dakle, podaci UNICEF-a za 2019. godinu ukazuju na to da je čak 34,1% romskih devojčica starosti između 15 i 19 godina trenutno u braku ili vanbračnoj zajednici. Dakle, ovaj problem je globalnog karaktera, a kakva je situacija kod nas? Pa u Novom Sadu to baš i nije tako. Ipak je Vojvodina malo drugačija. Sve zavisi od sredine. Znači, na jugu je drugačija, recimo, dok je na severu drugačije. Recimo, u Novom Sadu, uglavnom, najranije ulaze u brak sa 17 godina. Mislim, retko kada pre. Ono što smo mi radili na terenu, što smo videli na terenu, da retko se ulazi u te rane brakove u Novom Sadu. Znači, gradska sredina, sve zavisi od sredine. Znači, kakva je sredina, tako se i ponašaju. Šta nam tu govori? Pa govori nam da zapravo sve zavisi od toga koliko je urbana ta zajednica, da li su oni, da li imaju finansijski potencijala. Kakvi su uslovi za život. Tako je. Imaju veće mogućnosti za zaposlenje i samim tim za samostalnost. Ali šta se dešava kada odete na teren? Zaista ste aktivni u vašem udruženju. Konkretno ste bazirani na Novi Sad i na sva ostala prigradska mesta koje pripadaju u Novom Sadu. Gde ste sve bili i na koji način pokušavate da hajde da i osnažite te mlade žene, ali da ubedite njihove roditelje da taj brak pre 15. godine jednostavno ne dolazi u obzir? Uglavnom se obilaze sva ugrožena naselja u Novom Sadu i ono što smo mi radili jeste da smo na različite načine projektima imamo cilj da podignemo svest na jedan više nivo kod mladih Romkinja. Zato što kod starijih možda i nije moguće promeniti situaciju, ali je moguće kod mladih da neke svoje generacije ne teraju na brakove. I kako ste, koji konkretno je bio projekat? Šta je to u pitanju? Recimo, osnaživanje, da ih zaposlite, da na taj način možda steknu neku samostalnost, da kažu nije rešenje da idem sada u jedan nepromišljeni brak. Radili smo radionice sa njima, radionice edukacije, osnaživanja, zapravo da im ukažemo na to koliko je štetno da oni tako rano ulaze u brak, zapravo da štete sebi, da bez osnovnog obrazovanja, bez škole, bez posla, oni i dalje imaju, znači, problem, i dalje su siromašni. Tako da suština je da njima treba podizati svest, to je sigurno.
Znači, Romima se mora podizati svest i naravno bitna je saradnja sa institucijama. Ono što se juče desilo u Novom Sadu, imali smo okrugli sto gde je Romska ženska mreža Republike Srbije zajedno sa institucijama potpisala sporazum o saradnji, u stvari protokol o saradnji, gde će se raditi na suzbijanju tih dečijih brakova i pomaganju ženama žrtvama nasilja. Pošto smo i to ispitali da ima i toga, da Romkinje jesu u stanju da se dešava nasilje u romskim porodicama. Kažem vam, isto zavisi od sredine. Recimo, Novi Sad je drugačiji. Dok, recimo, ima tih nekih zajednica i koje su ekstremno siromašne. Što je zajednica siromašnija, više se dešava znači i dečijih brakova, i nasilja, i svega ostalo. Dakle, ta saradnja sa institucijama je ključna, da se nekako da podrška mladim ženama i uopšte porodicama. I super je što je juče potpisan sporazum gde su institucije zapravo pokazali da žele da sarađuju, da žele da reše problem toga i da je to znači nešto na čemu će se u budućnosti raditi, što je super. Radmila, rekli ste da je važno podizati svest, dakle, pogotovo mladih ljudi, mladih Romkinja, u ovom slučaju kada pričamo o dečijim brakovima. Kako mlade žene gledaju na samu tu mogućnost braka tako u ranom dobu? Pa one da li su svesne neke situacije? One misle da je to sada redovna pojava. One su navikle na to, znači ne idu u škole, ne završavaju škole, nažalost. Tako da one... Njima je to redovni put kako sad doći do nečega, jel, do nekih primanja u životu. Mislim, jel oni ne vide? Gledaju, tako je moja majka, tako je moja baka i prabaka, zašto sad ja napravim nešto drugače? Oni ne vide sebe da one mogu da završe školu, da mogu da se zaposle, da mogu da rade. I onda ono što mi radimo, mi njima dajemo i pozitivan primjer. Evo, ja sam zaposlena i ja radim. On je završio... Dečko je psiholog. Znači, mi kao mladi Romi, Romkinje, sami Romi, Romkinje, dajemo primjer kako se može. Kako se može i da nije tačno da ne mogu da izađu iz tog kruga siromaštva, samo treba da se bore. I treba neko da im kaže, evo, pretpostavljam i vi, ali nekao da odete, recimo, da li ovde u Novom Sadu i da li i Bangladeš ili Mali Rit, pretpostavljam da im kažete svoje lično iskustvo. Dosta njih i ne zna, a danas zaista postoje brojni postici, pogotovo za pripadnike romske zajednice, upravo to da završe školu i da steknu mogućnost za zaposlenje. Naravno, pogotovo Romkinje moraju da budu sigurne u to i da znaju da uvek mogu da dobiju podršku od naša organizacija. Odgovarajućih institucija. Naravno. Šta su budućnosti mreže? Šta očekuje i kakav rad? Evo sad, bio je okrugli sto na temu dečijih brakova. Na čemu ćete raditi? Tu i nezaposlenost, pretpostavljam. Mm-hmm. Pa da, ja sam od prošle godine koordinatorka Romske ženske mreže Republike Srbije. Romska ženska mreža sada broji 37 organizacija. Udruženje Romkinja Amarilis je od početka u mreži, da kažemo, mislim, od osnivanja. Mi smo osnovani 2002. godine, znači ove godine 20 godina od postojanja rada mreže. Znači, puno se toga promenilo. Onda je bilo pet organizacija te 2002. godine, kada smo se mi osnovali. Sada ima 37 organizacija u čitavoj Srbiji i stalno dobijamo zahteve od drugih romskih ženskih udruženja koji žele da budu u mreži. Znači da su se stvari naglo promenile i da smo mi uradile dobar posao. Mi koje smo na početku, nas pet romskih ženskih udruženja iz cele Srbije, kasnije uradile dobar posao i uključile druge romske ženske organizacije. Znači 37 sada, ali još imamo zahteve i dobijamo stalno zahteve. I još je posla. Mreža se širi, je li tako? I žene se osnažuju. Alene, evo još za sam kraj vas da pitamo. Dakle, kada je Mira spomenula planove za budućnost rada mreže, dakle, rekli smo čime se bavite, ali tu je i taj problem zaposlenja, je li tako? I na tome ćete se fokusirati. Naravno. Pre svega potrebno je da se obrazuje mlade Romkinje, pa onda imaju i veći dijapazon nekako onoga čime će se baviti. Da, tako da moraju da se obrazuje i da će uvek naći podršku od
organizacije. Kako da ne? Mladi, lepi, obrazovani ljudi. Kakav je bio vaš put obrazovanja? Šta sa koju ste prvo srednju školu završili pa posle i fakultet? Završio sam medicinsku školu u Novom Sadu. Dobro. Posle toga sam upisao psihologiju. I sad sam na master studiju na psihologije. Odlično. I kako nemati ovakvog jednog momka u organizaciji? Da. Bila svaka vam čast. Da. Svaka čast. I da bude još više ovakvog. Mogu ja da se preselim kod vas. Da bude još više ovakvih mladih i pametnih ljudi. I naravno, puno vam hvala što ste izdvojili vreme za jutarnji. I sledeći put kad bude neka konkretna akcija ili projekat, da nazovete da to proprati. Evo, hvala vam puno. Hvala vama. Hvala.